Kaže naš narod svuda pođi, ali kući dođi. Kući je došao i naš Miloš Nikolić. Miloše, pre svega, dobrodošao u tvoj rodni grad, u tvoje mesto. Evo ovde provodiš dane, ne odmaraš koliko smo primetili i u poljoj školi i u bazenima, a da te pitamo najpre kako je zdravlje, jesu li povrede prošlosti? Bolje vas našao u našem gradu, što se kaže, da pre svega pozdravim naše sugrađane i vaše gledaoce televizije. Trenutno sam kući na odmoru, kako si rekao. Odmor kod nas sportista profesionalnih znači i određenu dozu treninga, priprema za budući deo sezone. Hvala Bogu što se tiče svog zdravlja, dobro je sve na svom mestu i mogu da budem zahvalan Bogu za to. 30 godina, to je za fudbalera najzrelije doba. Doba kada se, pa kažemo, pravi prekretnica. Ti si prošao, što neki igrači ne prođu za celu karijeru, iza tebe vrlo bogat CV, kako to volimo da kažemo. Pa da se vratimo neka najranija vremena, prošao si omladinsku školu Partizana, bio si reprezentativac, bilo je to pre mnogo godina. Pa dobro, tako je, sigurno da jedan od lepših perioda u mom odrastanju, pre svega i u mojoj karijeri, je bio taj period u omladinskoj školi Partizana. Tamo sam proveo 6 prelepih godina, vežu me lepe uspomene, mnogo prijatelja imam i sad iz tog perioda. S kim si igrao tada od poznatih imena, da kažem? Pa recimo, igrao sam sa Stevanom Jovetićem, on je trenutno protivac Monaka, jedan fantastičan čovek pre svega i svi znamo kakav je to fudbaler. Tu je još puno igrača, recimo Živković koji je trenutno u PAOK-u, potpisao je za PAOK, golman, bio je isto u Partizanu u prvom timu, još neke imena, Gulan, sećate ga se možda iz Fiorentine, sad je trenutno u Belgiji, Adamović, Brković, da ne idem, Brezančić koji je trenutno u Elvi, čini mi se, u Španiji, i puno je tu bilo nekih imena da nekoga ne zaboravim. Kako se dolazi do Partizana? Mnogi kažu treba puno i sreće tu, ali najviše znanja. Kako si ti obreo u Partizanu? Pa ja sam imao stvarno puno sreće i upravo si što kaže treba puno sreće, normalno i znanja. Naš sugrađanin Taske me je preporučio, on je tad već bio u Partizanu. Na mojoj poziciji je trebao igrač. On me pitao me jel bih išao tamo na probu, ja sam rekao da bih, to je bilo baš davno, bio sam možda 5. razred osnovne škole, možda 6. Otišao sam, bio sam na par treninga, svidio sam se treneru i tamo sam ostao. Naravno da nije bilo njegove preporuke, ne bi bilo ničega. Ja i dan danas sam na tome zahvalan jer je to mnogo promenilo tok moje karijere, naravno. I kasnije sam se našao u reprezentaciji i tako dalje. Sad sledi logično pitanje, koliko je bilo teško tada ući u prvi tim Partizana i gde te putevi vode dalje? Pa bilo je jako teško, s obzirom da u tom trenutku kada sam ja bio na ulazu u Partizan, dešavalo se da Partizan klub kupuje Ljubomira Fejsu, za koje je plaćena ogromna svota novca. Ja dobijam 3 ponude iz superligaških klubova, ja sam nekako video da tu nema mesta za mene. I onda sam se odlučio da pređem tad u fudbalski klub Jagodinu, koja je debitant kao superligaš. Bio je to, da kažem, i dobar potez. To su moje, sa 18,5 godina sam debitovao u Superligi, dao pobedonosni gol u istorijskoj pobedi Jagodine protiv Rada u superligaškom društvu i tu sam proveo nekih 1,5 godina. Bilo je tu i nekih loših stvari, ali naravno trudim se da uvek da te loše stvari zaboravim. Miloše, posle epizode u Jagodini, odskočna daska, možemo da kažemo, za tvoju dalju karijeru. Pa tako je, u suštini sa tih nepunih 19 godina, kasnije 20, sam odigrao 1,5 godina u Jagodini. Bilo je stvarno lepo. Kasnije
sledi neka stagnacija u mojoj karijeri. Nastavljam da igram u Superligi u Srbiji. To su klubovi Metalac Gornji Milanovac i Smederevo. I tu negde zaključno sa Slogom iz Kraljeva se završava epizoda što se tiče tih nekih superligaških klubova u Srbiji. Sledi odlazak u inostranstvo, tačnije Slovačka. Malo znamo o tom fudbalu, pa da nam približi kakav je kvalitet u odnosu na naš. Da, sledi odlazak u Slovačku, u ekipu koja se zove Avion Zlate Moravce. To je jedan porodičan klub, gazda koji je tako formirao na nekim, da kažem, bliskim odnosima. Jako dobar klub za mene u tom trenutku iz prostog razloga što ne postoji pritisak rezultata. Klub koji je bio dobro organizovan i jednostavno za mladog igrača u tom trenutku fantastičan da se razvija. Slovačka liga u tom trenutku nepoznanica i za mene, međutim vrlo brzo sam se uklopio u ceo sistem. Što se tiče nekih suštinskih razlika između slovačkog fudbala i našeg, slovački fudbal je jako puno napredovao. Po nekih dve, tri strane, pre svega infrastrukturno, svi stadioni su, pogotovo sada, 5 godina kasnije, su na vrhunskom nivou, svi su skoro pokriveni, trava je fantastična. Što se tiče nekog igračkog kvaliteta, ne postoji neka suštinska razlika, ali postoji razlika u nekom kvalitetu fizičke spreme. Oni to iz godine u godinu dovode na sve veći i veći nivo i puno pažnje poklanjaju tome. Što se tiče fudbalera, mislim da smo mi sigurno jedna od najtalentovanijih nacija, ne samo što se tiče fudbala, već i ostalih sportova, što se tiče same igre, ali mislim da negde u tom možda momentu kaskamo za Evropom. Koliko godina ostaješ u Slovačkoj, koliko klubova si promenio? Odatle odlazim u Spartak Trnavu, tamo provodim možda najlepše godine moje fudbalske karijere. Tamo nastavljam da godinu i po dana da igram. Igrali smo Ligu Evrope, izborili smo treće mesto u ligi. To je jedan visoko organizovan klub sa navijačima, sa isto tako infrastrukturom. U tom trenutku napravi se i novi stadion. Ja dobijam jedno lepo priznanje od strane navijača za godinu 2015. kao najbolji igrač, odnosno treći najbolji igrač za godinu 2015. S obzirom da sam štoper i da sam defanzivac, ta je nagrada, što se kaže, i malo na više cenjenija, jer uvek nekako te nagrade pripada ljudima koji su, da kažem, bliže golu i koji su strelci. Koliko godina si proveo u Spartaku? U Spartaku godinu i po dana, u Slovačkoj sve ukupno 4,5 godine. Od toga sledi odlazak u Češku. Pa tako je, posle toga odlazim u Češku, bilo je tu i ponuda sa drugih strana. Ideja moja je bila da se popnem stepenicu više. Češka liga je možda 7. liga u Evropi trenutno. U jedan isto tako manji klub, Pribran se zove, sa idejom da napredujem, da odigram dobru sezonu, da se prodam dalje, možda do Sparte, do Slavije, do Plzena. Međutim, tu me zaustavlja jedna ozbiljna povreda kolena. Uspio sam da sakupim samo 2 nastupa, nažalost, iako sam takođe došao kao veliko pojačanje i narednih 8 meseci se posvećujem oporavku od te povrede. Ono što smo pričali, sreća u sportu, u fudbalu, pa nisi imao sreće sa povredama. Koliko si dugo odsustvovao sve ukupno kada si sada? Nažalost, u pravu si, skoro 3,5 godine, možda čak i 4 sam ja odsustvovao zbog, preterao sam malo, 3 godine sigurno zbog povrede, što kolena, što nekih drugih sitnijih povreda. Nažalost, to me je puno odvojilo od terena, ispadneš iz sistema, dugo vremena ti treba da se vratiš u ritam i to je nešto što je da kažem, dosta moju karijeru sputalo. Baš taj period oporavka i kad treba i utakmice ti si iskoristio i odigrao si pa praktično jednu polusezonu u Bosni i Hercegovini. Tako je, ja sam sada, prošlih pola godine sam bio član FK Zvijezda 09, bosanskog superligaša. Odlučio sam se na takav korak jer sam imao takođe jednu povredu, nažalost, pola godine nisam igrao, trebalo su mi utakmice i
da se vratim na pravi put, što se kaže. Odigrao sam jednu dobru sezonu, stvarno sam zadovoljan i mogu stvarno sve najbolje da kažem o tom klubu. Pred tobom je sada, pa može se reći i odlučujući period, odnosno kruna. Sada treba sve ono što si radio, treninzi, odricanja. Mnogi gledaju sportiste, pa lako je njima. Pominju se velike cifre, međutim, sportski život profesionalca izgleda vrlo, vrlo težak. Pa kaži nam jedan, recimo, radi dan u Slovačkoj. Koliko treninga, koliko vremena dnevno do same utakmice? Baš u Slovačkoj i u Češkoj se dosta, kao što sam rekao, radi na toj nekoj fizici. U vreme priprema to zna da bude stvarno opakleno. Mi smo imali, ja sam par puta želeo da prekinem karijeru zbog takvih stvari. Evo jedan podatak, bili smo na pripremama u Mađarskoj, u pitanju su bile zimske pripreme. 7 dana smo bili u nekom selu, bukvalno ništa, prodavnica jedna i samo tereni. Imali smo tri treninga dnevno, ustajalo se u pola 7, ide se na vežbe snage, doručak, prvi trening fizike, ručak, drugi trening, isto neke fizičke kondicije sa loptom. Posle toga imaš 2 sata obavezne regeneracije u saunama, u bazenu. U 8 sati bude obično te neki sastanak gde on objašnjava igračima, bude to onako više i taktike, bude i šale, bude i neke o ishrani nekog predavanja, gde faktički ti u 9 sati si više mrtav bukvalno samo se javiš kući, dobro sam, zdravo sam i tako 7 dana svakodnevno. To mi je možda jedan od težih perioda u životu gde sam stvarno pomišljao da je ovo da ću da završim sa fudbalom, ali naravno prebodio sam to i evo me, tu sam sad gde jesam. Da, evo si kući, u nedelju smo se vidjeli ujutru na bazenima, Miloš pliva, Miloš vežba, popodne poljoprivredna škola, Miloš trči, znači kad je odmor, nema odmora. Da, pa eto, ja stvarno kroz godine karijere sam se pripremao na različite načine i radio sam sa različitim kondicionim trenerima. Svaki od njih ti pošalje određeni, da kažem, plan, program rada. Ove godine smo ubacili obavezno plivanje, tako da tad kad si me video sam imao neku deonicu da isplivam, popodne sam imao neko trčanje, tako da suština je da se aktivira cijelo telo, eto, da se tako izrazim. Hoćemo da otkrivamo neke tajne ili zbog uroka nećemo da pričamo dalje, karijera, gde vodi u Evropu ili malo dalje? Pa, kao što si rekao, ajde da ne otkrivam ništa iz prostog razloga da se nešto ne pokvari, nekih ponuda ima, ali da ostavim to za trenutak kad bude bio pravi, da se, što se kaže, da se potpiše, da se stavi paraf, onda možemo da pričamo i na tu temu. Kad sad već polako ne podvlačiš crtu, igraćeš ti još mnogo godina, kada ti je bilo najteže, kada si bio najsrećniji u karijeri? Najteže mi je bilo u Češkoj. Posle te operacije kolena, iz 2 razloga, odvojen si od kuće, bio si na štakama, ne možeš da jesi ti u komunikaciji telefonom, ali nije to. I jednostavno Česi, kako bih rekao, su malo hladniji narod. Gledaju na tebe baš kao na stranca, na radnika. I to je sigurno, plus što si odvojen od terena, ne možeš da pružiš ono što, ne možeš da radiš ono što voliš, ne možeš da igraš, na kraju krajeva plaćen si za to. To je sigurno najteži period moje karijere i to se trudim da zaboravim. A što se tiče najlepše dela karijere, ovo što sam već spomenuo, ta nagrada u Trnavi, tih 1,5 godina, stvarno sam se osjećao baš onako lepo i fantastično. To je jedan lep grad, navijači koji su zaljubljeni u Spartak, koji vole svoje igrače i to je, da kažem, to najlepši deo moje karijere. Sad već pominjemo grad u Slovačkoj, kako ti izgleda danas Svilajnac? Meni super, stvarno. Ja mnogo volim Svilajnac i drago mi je što kad god dođem uvek se nešto desi. Grad nam je jako puno sređen, čist, uredan je, imamo prelepe bazene, imamo prelepu poljoprivrednu školu, ja to najviše koristim za svoje neke lične potrebe i stvarno volim Svilajnac. Da li već sad razmišljaš šta posle, kad se završi igračka karijera, hoćeš li ostati u svijetu fudbala, sporta? Da, razmišljam, postoji tu nekoliko opcija. Za sad, da kažem da sam najbliži tom nekom trenerskom poslu, to me jako interesuje i mislim da bi se u tome dobro snašao, ali ne bih da prejudiciram neke stvari, da pričam previše.
Želeo bih samo da nastavim karijeru još nekoliko godina, pre svega bez povreda, a usput ću sigurno da se, ukoliko to bude to, taj recimo posao da se posvetim nekom školovanju. I za sam kraj, evo i reprezentacija naša mlada učestvuje, ti si bio reprezentativac, vremena su mnoga prošla, kako gledaš na nastup naših koji su bili favoriti, doduše i Hrvati protiv Rumuna, pa su prošli kao bosi po turniru. Jeste, ja sam završio sa tom selekcijom do 20 godina, prošao sam sve omladinske selekcije i otprilike znam kako funkcioniše. Jako mi je žao što je tako, mislim da imamo fantastičnu ekipu, na svim pozicijama smo, što se kaže, pokriveni sa i duplo igračima. Jako mi je žao ta prva utakmica što nije prošla kako treba. Želim im da se vrate i da pokažu svu svoju snagu i želim im da ukoliko je to moguće da osvoje prvenstvo, jer mislim da imamo najbolju ekipu na prvenstvu. Miloše, ja želim da povrede budu tvoja prošlost, da tvoja budućnost bude u bilo kom klubu samo sa dobrim partijama, jer mislim da imaš mnogo toga da ponudiš ovde. Pa zašto da ne, možda i zadnju sezonu dođeš ovde u Svilenac, pa tu i počneš neki novi život. Prošao si, što kaže, ceo svet, pa nadam se da je Svilenac ipak mesto gde će se vratiti. Hvala ti puno na tim lepim željama. Takođe ja vama od srca sve najbolje, pre svega zdravlje, jer to je, da kažemo, osnova svega. A što se tiče tog nekog povratka, naravno, zašto da ne, Svilenac je moj grad, vidjet ćemo, opet da kažem da ne prejudiciram, Svilenac jeste moj grad i ja ga stvarno volim i pre svega bih želeo da se fudbalski klub Radnički vrati na mesto gde pripada, a kasnije ćemo da vidimo šta ćemo i kako ćemo. Hvala ti puno na razgovoru i vidimo se još u ovom gradu. Hvala i vama što ste me pozvali.